Dao trenirat. Ti šutu. Nageci. Kaj je vaš brat Pero na levom krilu? Dobro, pa kako si to mogao fulati? Evo, Deva ti je dobro dodao loptu, tu si bio, pređeš jednog, pređeš drugog golmana i tu si se smotao. Pa nisam se ja smotao, nego ima mala razlika između ovog tu na ploči i tam na terenu. Ne, pa nema nikakve razlike. Ima, ima. Ploča je ravna, a tam je bila nekakva kvrga. Kvrga, ja? U tebi kvrga na glavi zrasla kad ja ovom pločom pogodim, znaš. Pazi, dečki, pazite sad. Napred, plavi! Sruši ga, sruši ga! Hoćemo, daj! Hoćemo, daj! Hoćemo, daj! Vodri ga! Strgaj mu nogu! Hoćemo, pa daj mu naprijed! Daj mu naprijed! To! Gospodin Jura, sretno sam se. To je naš brat Pero, to levo krilo.